pozdrav dragi gledalci, evo nas nalazimo sa samom centru Beograda. Danas je prvi dan kako su mere popuštene i kako kafići rade od 6 ujutru do 22 časa uveče. I mi smo došli da vidimo kakva je situacija i da li su ljudi došli da iskoriste priliku da malo posede napolju. Pa možemo reći da smo stekli utisak da su se ljudi prilično uželeli kafiće, ispijanja kafice i opuštenog razgovora. Međutim, ono što smo primetili jeste da ovi kafići koji se nalaze na suncu, da su oni pretežno popunjeni, bukvalno nema slobodnog mesta, dok oni koji su u hladu, to je ipak malo hladnije, te ljudi verovatno zbog toga nisu hteli da sednu i da popiju kafu, ali moram priznati da je slika Beograda sada prilično lepa, jer ima i dosta ljudi koji šetaju i koji su odlučili da iskoriste ovako lep dan. Evo, znači Ivana, vi ste danas otvorili kafić, pa ste koliko dugo? Posle 6 meseci sigurno. Znači vi ste kafić ugašeni? Da, kafić je bio ugašen od, pa od jeseni, prošle godine. Zbog korone. I kaži mi, kako ste ti sad, danas, evo, prvi dan kako su se otvorili kafići, je dolaze ljudi? Pa da, verujem da su se ljudi opustili sa vremenom, jedva čekaju da izađu, a i kako je došlo lepo vreme, ljudi izašli napolje. A kako je tvoj neki utisak, je li poštuju mere, je li se drži razdaljina? Da, poštuju se mere, dosta njih dolazi sa maskama i mi gledamo da maske držimo konstantno na licima. A kaži mi sad kako je počela korona, pošto rekao se baviš se kvalitetskim poslom, ja? Da. I sad kako ste bilo zatvoreno, šta si radila, kako si se snalazila, kako si opstala? Pa nikako, ne može da se radi, pa ne može da se radi. Nisi imala neku alternativu? Ne, mislim idem u školu svakako, pa mi nije toliko, toliki problem bio, ali ne znam kako bi drugi ljudi, ne znam kako bi drugi ljudi uspeli se. Kažite mi, Gorane, kakva je situacija od jutra, pošto danas prvi dan kako su mere popuštene, kafići rade, jel ljudi dolaze, kako je interesovanje? Pa interesovanje je dosta vezano i za vremenske uslovi, a vremenski uslovi sad nisu baš najbolji, mada sad imamo malo sunca, ali u svakom slučaju ok, naravno da je bolje kad su bašte otvorene, ali danas je ponedeljak, pa tu malo laganica, pa nas čekaju ružne dane, sutra, prek sutra, sneg, tako da sa jedne strane dobro je da su dozvoljen je rad za bašte, to je ok, ali ne, gosti, oni ne čekaju samo mere, znači oni izlaze kad su raspoloženi, kad su uslovi isto lepi vremenski i kad je ponuda lepa. Ono što je do nas, mi se trudimo da uradimo, a vreme ne mogu da utičem još. Da, baš tako. I možda i nikad, najverovatnije. A kažete mi, radite i dostavu, vidim je ovde u šaltersku prodaju. Tako je, radimo šaltersku prodaju i dalje, bez obzira što baš ta otvorena, zato što, eto, ove par nedelja iza nas ljudi su stekli nekako tu naviku i onda zašto ne nastaviti tako? I naravno ovde u ovaj kraj naročito ima dosta ljudi koji rade i koji ne mogu da sede sad dva da popiju kafu laganica. Tako da imamo, radimo i to isto. A kako je bilo tih prethodnih nedelja do kafić nije radio nego samo dostava? Jel su dolazili ljudi? Dolazili su. Boga mi, dolazili su. Kafa, naravno, je bio hit, hrana manje, ostale pića ništa skoro, ali kafe, da, kafe su malo doprinele da imamo bar toliko koliko neki prihod. A kažete mi kako vi generalno podnosite u ovu situaciju već više od godinu dana, pošto generalno su ugostitelji možda čak i najviše stradali? Kako se borite? Naravno, pa, po tom pitanju teško je. Užasno teško, zato što, naravno, mere. Druga stvar, naravno, i zdravstvena situacija i svest ljudima oko toga, znači, naravno, ne neće da dođu i kad smo bili otvoreni, znači, ljudi ipak izbjegavaju sami po sebi, bez, kako da kažem, mere i kako god, oni sami po sebi izbjegavaju da budu u neki zatvoreni prostor, tako da, manje se izlazi, treće naravno da i kupovna moć sigurno negde tu je faktor. Tako da sve u svemu teška su vremena, ali ko preživi sada, verovatno ga čeka svetla budućnost. Tako da se kaže, posle kiše, sunce. Jeste, jeste.
Jeste, evo polako nam stiže sunce, nadamo se da će se uskoro rešiti. Kažete mi, gospodine, povodom ovog otvaranja Baštije, smatrate da je dobro doneta odluka ili su možda prerano doneta? Dobro. Mm-hmm. Da je dobro. Mm-hmm. Šta kažete, ljudi poštuju mere? U principu, mada ne nose svi maske, ali kovo da nije ni obavezno otvoreno. Razmak između stolova je tu prihvatljiv, tako da mislim to okej. Okay. Uh-huh. A dok nisu radili kafići, jeste imali neku zamenu župarke ili šta ste radili? Pa slabo je bilo zamenu, uglavnom malo do Ade i tako, malo do kluba nam iz Matišara i tako. Uh-huh. A jeste vi plašite korona, prilično? Pa ne. Ona je prisutna, tu je virusa među nama, treba koliko se može da se ovaj mere po provode, da se drži fizička distanca koliko god to može, ali socijalne kontakte za brand, to je po mene apsurdno. Kažite mi, Miloše, kako je vaše mišljenje povodom otvaranja ovih kafića? Smatrate da je to dobro doneta odluka, da je možda to trebalo šanije doneti ili kasnije? Mislim da je dobro, nisam ekspert, ali koliko čujem, pravo vreme. A što se tiče ovih mera, smatram li koji li poštuju dok sede u kafićima, jel se poštuje distanca? Kako ja vidim da. Kako vidim da se tako pomeri i stole, tako da... A kako je vaše mišljenje povodom korone? Jel se plašite ili strahujete? Ne da se plašim, ali sam oprezan, nosim masku i pridiču na cilu. Kažite mi, dok nisu radili kafići, jel ste imali neku alternativu, da li ste išli, ne znam? Išao sam da, slakano. Slakano? Topak, na otvorenom, jel?